Jedna od naših najboljih sportistkinja poslednjih godina bez sumnje je kajakašica Milica Starović. Ova mlada Novosađanka zajedno sa Dalmom Ružičić i Benedek je u 2015. na svakom velikom takmičenju doveslala do medalje, a 2016. osvojile su i zlato na Evropskom prvenstvu u Moskvi na 1000 metara. A sve je počelo, kaže, na dunavskoj plaži Šodroš. Ja sam 90. neke godine počela sa tatom i sestrom stalno redovno da dolazimo na Dunav, da se kupamo kad počne raspust. On je, tata, bio profesor fizičkog vaspitanja i stalno nas je dovodio ovde. I onda je moja sestra krenula sa našom sestrom od strica i njih dve su bile uporne i redovne dve godine i mene nikako nisu uspele da uvuku u kajak. Ja sam samo dolazila tu da se družim i igram zato što je bilo nas gomila dece ovde, svi smo non stop dolazili na kupanjac i da se družimo. I to je moj trener, prvi trener, Miroslav Tomić, onako mudro odradio. On me u stvari privoleo i istrpao u kajak i evo ja nikako da odustanem. Pre nego što će se definitivno odlučiti za veslanje, Milica se oprobala u gimnastici i u atletici. Njenim roditeljima, posebno ocu kao profesoru fizičkog, bilo je važno samo da se bave sportom, bez ambicije da postane vrhunski takmičar. On je nas sve od malena samo usmeravao na zdrav život, na sport i mene stvarno niko nije nikada forsirao, niti, što kažu moji roditelji, su oni uopšte očekivali da ću ja uspeti u vrhunskom sportu. Naravno, pružali su mi od uvek maksimalnu podršku i pomoć, pošto je to kod nas potrebno, jer pomoć se dobije od države tek nakon što se naprave vrhunski rezultati, a do tada sam ja ovde veslala kad mogu, zimi kada su moji konkurenti na veslačkim pripremama, ja ne znam, ovde mogu da lomim led po Šodrošu jedino da bih veslala ili da rizikujem da idem na Dunav, tako da jedino se tad dobija pomoć, a do tada naravno to je onako čista suluda volja i entuzijazam pojedinca i naravno uz pomoć porodice. A kada se mlad čovek zaljubi u neki od sportova, onda želi da bude među najboljima. Kao i mnogi drugi asovi, i Milica podsjeća da je za to potreban naporan rad. Jer jedna je stvar, talenat koji, ajde da kažem, možda iznosi 10% i to se primeti možda u mlađim kategorijama, ali na vrhunskom nivou to je samo rad, red i disciplina i još malo rada. Mislim, svi u kajaku, mogu reći, svi da živimo na jedan isti način života, to jest živimo kajak i sve nam je podređeno tome. Znači, mnogo rada, a sve se tako odigrava u stotinkama, bukvalno se odlučuje sudbina ko će biti prvi, ko će biti deveti u finalu. Važna je naravno i posvećenost zbog koje Milica nije imala vremena za sve ono što je zanimalo njene vršnjake, drugove i drugarice. Nemam onda baš vremena da ja idem uveče da izlazim i da se družim kao što su radili moji vršnjaci, zato što budem umorna i moram da se naspavam i nekako prosto mora to da ide tako svojim tokom, tako da eto, to su ta odricanja. Ali je meni u jednom delu bilo teško, onako stvarno bilo, mogu reći, mučno, zato što sam išla uporedo na fakultet i studirala sam, želela sam i u tom delu da se ostvarim, a i kao sportista, tako da je stvarno to bilo onako malo nezgodno, moram priznati, da se uskladi i dosta mučno. I zato se nekome čini kao kako si ti odjednom preko noći napravila rezultat, odjednom evropska svetska medalja, a to samo ja i moji saradnici koji su radili sa mnom i porodica znaju da ništa nije bilo odjednom, nego sam totalno bez života bila, samo trening, faks, predavanja i to je to. Kada je reč o treniranju, Milica kaže da se mora biti u koraku sa savremenim metodama i naukom. Ranije je to bilo u sportu ko više trenira, onako ko je veći fanatik, taj će biti uspešniji. Danas smo svi fanatici u sportu na vrhunskom nivou i definitivno je presudno to ko pametnije radi. I naravno tu se služimo, idemo na razna testiranja koja nam pomažu da vidimo da li to što radimo, radimo na dobar način i naravno apsolutno tempiranje forme je skroz presudan faktor.
Do prvih velikih rezultata Milica je došla 2013. osvajanjem bronzanih medalja na univerzijadi i na mediteranskim igrama. Svaka medalja i svako veliko takmičenje s kojeg se vratim okićenim medaljom bude onako skroz povoljan, dobar vetar u leđa. I to mi je samo sve više i više davalo, jačalo veru u sebe i u to što radim, da je to prava stvar i da znam da mogu da uspem, jer sam ja od uvek verovala da mogu da uspem. Sledile su evropske i svetske medalje. Naša kajakašica kaže da iza njenog i uspeha ostalih reprezentativaca svakako stoji dobar rad Olimpijskog komiteta i Ministarstva sporta, koji su omogućili pripreme u inostranstvu. Oni dosta ulažu u sport i to je i pokrenulo lavinu dobrih rezultata, ali konkretno u kajaku ne mogu reći da su se neki uslovi promenili, jer nisu. Zato što mi dalje nemamo kajakašku stazu. Ovo su sve prirodni uslovi. Eto, to je puka sreća da mi imamo Dunav, da mi imamo ove lepe rukavce, ali to može da bude mnogo, mnogo bolje. Zato što, na primer, ljudi koji treniraju u Beogradu imaju samo Adu Ciganliju na kojoj vesaju, ali tu kad počne kupačka sezona, mi nema šta da tražimo. Znači, niti je moguće da treniramo. Takođe i ovde ovaj šodroš kada ispari, jer bukvalno to postane jedna mala bara, krug od 600-700 metara. To nije dovoljno da mi obavljamo naše treninge. Isto tako imamo Dunavac nizvodno pored Špranda koji je, ajde, krug od 2 km, nekako izvodljivo, ali isto ima kupača, ima skutera, divljanja i svega i svačega, tako da mi zapravo nemamo dobre uslove za trening. Mnogo se očekivalo od naših kajakaša na olimpijskim igrama, međutim, rezultati su izostali. Razočarana je i Milica, kao i ostatak reprezentacije. Nastup na olimpijskim igrama je još uvek, da kažem, bolna tema, zato što, mislim, svaki sportista koji živi taj život, znači mi smo uložili u to sve, a ispalo je kao da se neko poigrao sa nama i sa cijelom tom situacijom i tako se završilo glupalo. Bukvalno, to je reč koja opisuje šta se desilo srpskom kajaku tamo. Milica Starović ne govori o pozadini neuspeha jer kaže to nije njen posao, već želi da što pre Rio ostavi za sebe i posveti se novim takmičenjima. A u Tokiju 2020. nada se medalji u jednosedu na 500 metara. Svi su njeni planovi, dakle, u vezi sa postizanjem vrhunskih rezultata, iako je upisala i doktorske studije na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje.